presretna pobijediti na Dori i predstavljati Hrvatsku na Eurosongu, jer mislim da bi to bio ogroman poticaj za sve one koji imaju svoj san, a možda nemaju onu pravu podršku od kad su bili mali ili kasnije i možda na jedan duži, spori način dolaze do svojih rezultata. To bi bio poticaj za njih da ne odustaju od svojih snova, jer se oni kad tad realiziraju. A otkrila sam u međuvremenu da je to bio i slogan, da to i je slogan ovogodišnjeg Eurosonga, Dare to Dream. A moja najdraža pjesma, ona koja mi je ostala u sjećanju kad sam bila jako mala, te godine je i Julie bila naša, je pjesma od Nicole, And This Ain't Feeding, i ide ovako. Wie eine Blume im Winter beginnt, und so wie ein Feuer im eisigen Wind. Wie eine Puppe, die keiner mehr mag, fühl ich mich an manchem Tag. Sing mit mir ein kleines Lied, das die Welt im Frieden lebt. Vidimo se brzo.